sada uživamo uz muziku, družimo se sa Ksenijom Knežević. Najpre nam uz jedan dobar bend peva pesmu Tek je 12 sati. Jedan dobar dan, odnosno bend, jedan dobar dan, izvoli. Hvala. Ksenija Knežević, dakle, u jednom dobrom danu. Tek je 12 sati, pesma iz 90-ih. Pa jeste, to je nekako moje omiljeno doba, 90-te, uopšte taj kao ceo pop zvuk. Imaš li omiljene izvođače? Pa imam Dino Dvornik. Dino Dvornik? Da. A 80-te? Dino Dvornik, Toše Proeski, tu je negde i tata. Aha, aha. Tako da baš volim taj zvuk. To je ta neka veza? Počela si solo karijeru. Šta su na tom putu do sada najveći izazovi, a šta najveći cilj? Nekako najveći izazov je pronaći sebe uopšte kroz taj zvuk, pronaći nešto što će i publika da prepozna, nešto što meni leži. To je negde, opet ponavljam, taj pop zvuk koji sad nije više toliko aktuelan kod nas. Ali ja to voljela bih možda na neki način da vratim. Taj zvuk 90-ih i pa čak i 80-ih. Da. Svi ti bendovi i to nekako, ne znam, odrastala sam uz tu muziku. Tako da baš volim da čujem i baš volim da se odazovem kad je tako nešto. Tri pesme do sada. Najpre pesma Hir, posle toga Vulevu, to je duet sa Vinom. I na kraju Nisam dobro, ali ti si dobro. Nisam dobro. Da, da, sad sam okej. Dobro sam, dobro sam, da. Ta prva pesma nekako je ishitreno izašao ceo taj projekat, jer smo i žurile nas tri da što pre da se uopšte ne izgubi cela ta potražnja i zainteresovanost za nas. I negde nisam sve odradila kako sam želela. Ja sa Albinom saradnja, on je meni omiljeni umetnik ovde na našim prostorima, tako da sam silno želela sa njim da uradim duet. I eto, poklopile su nam se energije u studiju i tako je spontano nastala ta pesma i kao, ajde, hoćemo duet, ajde. A pesma Nisam dobro, prava žarska pesma. A pesma Nisam dobro. Moja drugarica Sanja Vučić je radila tekst, Marko Gluhaković muziku. Rekla sam da hoću da bude neki funky
fazon i oni su mi ispunili želju. To je negde po mom senzibilitetu pesma, za moju dušu, što kažem. Te roze, tako. Da. Barbie film, da li je to neka slučajnost? Baš je slučajno zapravo bila. Jeste, zato što smo mi hteli da to bude kao oni filmovi iz 2000-ih. One romantične komedije, Mean Girls i to sve. Tako da nisam Barbie, nego sam Regina George, ko zna, zna. Ko zna, zna. Da, ali eto, potrefilo se da je Barbie era baš tada bila, tako da su svi povezali sa Barbie, mislim, iako su, nema veze. Kako su komentari, šta ti kažu kolegi i koleginice? Pa ljudima se sviđa što eto, je malo drugačije, što je više moj fazon nego eto, kad sam bila možda u grupi. Tako da ja mislim da mi najbolje ide da nastavim tim zvukom, da se bavim i ovaj, nadam se da će publika to da prepozna i da će imati što više pesama u karijeri. Pomenuli smo malo pred duet sa Albinom. Vulevu, rekla si da voliš sa njim da sarađuješ. Da li postoji još neko s kim bi voljela da snimiš duet? Pa, ne znam. Nekako uvek tražim tako po svom senzibilitetu. Možda bih uradila sa, ne znam, Sarom Jo ili Editom. Onako, privlači me to koketiranje sa R&B-em i ja to tim pop zvukom. Više mi ide nego narodna muzika. Pretpostavljam da te mnogi to pitaju, ali s obzirom da govorimo o duetima i da si malo pre rekla da obožavaš muziku 90-ih, pa da li je dolazilo do ideje da tata i ti snimite duet? Dobro, jeste da, to je ono večito pitanje od kako sam se uopšte pojavila na sceni. Negde je tu u opticaju, ali i dalje nismo našli pravu pesmu, kao čekamo da ona nađe nas. Ili smo mislili da napravimo omaž pesmi Mene voljela, zašto ja negde i nisam baš bila. Ja više volim te njegove pesme koje nisu toliko popularne, iskreno. Tako da bih pre nešto, ako je već obrada, da bude nešto što ljudi nisu čuli do sada, a Mene voljela mislim da je svima već preko glavi. Pa nije, ljudi, moram ti priznati, vole tu pesmu i kad je tata bio ovde kod nas u gostima proletos, mi smo uživali u njoj. E sad, nameće se svakako pitanje, šta dalje? Kada možemo da očekujemo nove pesme, novi album, nastupe? Pa to sad sve, eto, imala sam neki svoj odmor i predah, da eto, poradim malo na sebi, uopšte da se pronađem, da vidim stvarno kom ću žanrovskom putu ići i to je eto, taj pop. Tako da eto, sad radimo u studiju vredno na novim pesmama i imam i nove saradnike, tako da mislim da će sve to da bude super, eto, tom potom. Kada dođeš kod nas u goste, ne mogu da te ne pitam nešto u vezi sa Eurovizijom. Sećamo se još 2013. godine i tadašnje Beovizije grupe Skies, je li tako? Ja, Bože, dizajnerska škola. Dizajnerska škola, ja se sećam, mi smo išli za jednu obrazovnu emisiju da snimamo priču o učenicima dizajnerske škole. Onda je vaša direktorka rekla, ma oni su kreativni, oni su divni. Evo, ove tri su se prijavile za takmičenje za Euroviziju. Bile smo baš mlade, ja sam tad imala koliko, 16 godina nepunih, ali sam toliko želela, to sam već pričala ne znam koliko puta, da mi Sky Wickler radi pesmu. I tata da me obraduje, on nas prijavio sa njegovom pesmom na Beoviziju tadašnju. I kao, prošle ste, ja nisam mogla da verujem, meni su se noge odsekle. Ali ja to sve je to deo tog nekog iskustva i slatka uspomena. To mi smo bile drugarice iz dizajnerske i Anđelina je posle nastavila da se bavi muzikom, a Dana? Muzikom. Pa i Dana tu nešto malo snima, mi je svi nešto stalno teramo da snimi nešto onako konkretno, tako da mislim da će i ona krenuti tim put. A posle uspehu u Raganki, da ti ne govorimo kada je reč o Euroviziji, da li bi se ponovo prijavila? Pa možda. Pričali smo nešto o tome, moj tim i ja. Mislim, nije isključeno nekako, prirasla mi je Eurovizija srcu. Išla sam prvo sa tatom, pa smo išle nas tri i baš mi je onako ostalo u lepom sećanju, baš je onako i dobar provod i upoznala sam mnogo divnih ljudi s kojima se i dan danas čujem, tako da ne znam što da ne, da. Ali nemam i dalje pesmu s kojom bih se prijavila, mislim da je to stvarno i najbitnije, da mi onako legne, da onako osetim to samopouzdanje, da mogu da iznesem kako treba i ceo taj nastup, jer to je stvarno ozbiljna i velika stvar. Tema kojom se bavimo danas tokom čitave emisije jeste čitanje. Trenutno je to oko Beogradski sajam knjiga. Šta ti privatno voliš da čitaš? Koju vrstu literature? Poslednje što sam pročitala je knjiga Blank od Fedje Štukana. Nekako uvek sam volela te autobiografije, ali koje su onako surovo iskrene. To je onako malo teže štivo, ali
ja sam uživala čitajući tu knjigu. Ovako, generalno volim modernu tu psihologiju, Eckhart Tolle. Sad sam čitala Nova zemlja, se zove knjiga isto za svaku preporuku. Onako da malo smiri to ludilo u kome trenutno živimo, gotovo i u ovom poslu. Onako baš ume da me smiri. Voliš li zagonetke? Uroš Petrović nam je malo prepostavio jednu. Pre nego što da drugima, uvek da meni. Jesi li razmišljala o tome? Imaš li ideju šta bi to moglo da bude? Izvini, nisam to uopšte ni čula. Sada je oko... Govorili smo malo pre o zagonetkama. Dobro, Uroš Petrović je postavio da, jednu. Pre nego što da drugima, uvek da meni. Pre nego što da drugima, uvek da meni. Sad ću se obrukati. Nećeš se obrukati. Teške su, nisu lake zagonetke Uroševe. Mnogi će razmišljati i do sutra. Ja ne mogu se koncentrišem sad. Lupiću nešto, bolje da ne lupiću. Čućemo se posle emisije. Ovo se zanima šta je. Pa razmišljaju o tome intenzivno, a mi smo nestrpljivi da čujemo još jednu pesmu. Da, od mog omiljenog, da, Tošeta Proeskog. To smo malo pre čuli. Toša Proeski, Soba za tugu. I Ksenija Knežević, izvoli Ksenija. Hvala. Dakle, sećamo se nekih lepih vremena, nekih ljudi čiju smo muziku obožavali, a takav je bio Toše. Od mene i sve mi nizbrdo krene da mrakom zamenim dugu ležeći provodim dane u ovoj sobi za tugu sa ove zapadne strane između vrata i prozora moj krevet za tobom diše ne mogu dalje od umora metar manje ni više i bilo šta da se desi ja sam na istoj adresi između vrata i prozora moj krepet za tobom više ne mogu dalje od umora ni metar manje ni više u taj sam krevet odavno pao tu gde sam pao život je stao zalud skidam tvoj greh sa sebe sve me boli posle tebe u taj sam krevet odavno pao tu gde sam pao život je stao zalud skidam tvoj greh sa sebe sve me boli posle tebe Al' kada odlučim nešto, to tako mora da bude da mrakom zamenim dugu, ležeći provodim dane u ovoj sobi za tugu sa ove zapadne strane između vrata i prozora moj krevet za tobom više ne mogu dalje šta da se desi ja sam na istoj adresi između vrata i prozora moj krevet za tobom više ne mogu dalje od umora ni metar manje ni više u te sam krevet odavno pao tu gde sam pao život je stao uzalud skidam tvoj greh sa sebe sve me boli posle tebe gde sam krevet odavno pao gde sam pao život je stao uzalud skidam tvoj greh sa sebe ma sve me boli posle tebe